Dobroveče. Svi su isti. Šta mislite o toj rečenici? Koliko puta ste izgovoreni sa osjećanjem da govorite nešto vrlo autentično i nešto što baš ovako izlazi iz vaše glave i što ste sami smislili i promislili? Da li je to stvarno neki stav? Ima li nekog bezbednijeg i nehrabrijeg izjašnjavanja nego reći svi su isti u ovoj atmosferi gde mnogi od nas osjećaju neprijatnost pred tim pritiskom da je vreme da se izjasnimo. Ali kad kažete svi su isti, ima li nekog primjera da je neko zbog tog stava nagrbusio? Da li je svi su isti jedino što ova vlast nikad neće kazniti? Je li neko izgubio posao, je li neko nekom zabranjeno da negde nastupi, da li je neko ukrasio naslovnu stranu tabloida ukoliko se na vreme setio da izgovori svi su isti. Da li je svi su isti podvala vlasti na koju mnogi nasedaju nesvesno, kako veruje Mikloš Biro, psiholog i profesor filozofskog fakulteta u Novom Sadu u penziji. Dobroveče. Mikloš Biro, dakle, psiholog i profesor filozofskog fakulteta u Novom Sadu u penziji i pozvala sam se na vašu rečenicu, nadam se da mi nećete zameriti i da nisam zloupotrebila. Nadežda Milenković, kolumnistkinja Peščanika, i ima ono drugo što, kako da vas predstavim, PR, marketing... Kreativni direktor reklamnih kampanja. Kreativni direktor reklamnih kampanja. Da, bit će to važno negde u nastavku emisije. Hvala, Nadežda. Svetislav Basara, pisac i kolumnista Danasa. Dobro večer. Dobro večer. Hvala što ste ovde. I evo, odmah da vas pitam. Dakle, vi ste napisali ovih dana tu rečenicu da svi su isti, je podvala vlasti na koju je indirektno naseo i Svetislav Basara. Ali hajte da vidimo zašto verujete da to podvala vlasti. Pa, zato što je jednostavno to lako poturiti kao ideju da je Murt isti kao Kurta, pa kad je Murt isti kao Kurta, onda Kurtu ne treba ni dirati, ne treba ga ni menjati. A ima strašno mnogo dokaza da to nije tačno, da nisu svi isti. Jednostavno, ako mi možemo da budemo gnevni prema prethodnoj vlasti, to beli listići su bili jedan od izliva tog gneva koji se pripisuje im se da su oni doveli u stvari tim apstinencijom, doveli Vučića na vlast, što se isto s tim ne slažem, ali ta vlast prethodna je mirno prepustila svoju vlast i priznala poraz na izborima. To je osnovna i najveća razlika. Ja sam uveren, ja ne znam da ćemo imati baš puno vremena za to, ja bih mogao da vam sad obrazložim zašto mislim da ova vlast neće tako lako na izborima pustiti i zašto su ovi izbori koji su predloženi totalno neferi u kojima niko drugi nema šanse sem oni koji su sad trenutno na vlasti. Ja znam da ćemo imati vremena da razgovaramo o tome. A druga stvar koja su tu neprestano potvrđena, to je stalno se podsjeća na aktere iz bivše vlasti, zaboravajući da ima jako puno novih ljudi, novih lica. Konkretno, u Demokratskoj stranci je potpuno novo mlado rukovodstvo koje ima ispod 40 godina, u kojima sedi recimo Saša Paunović, gradonačelnik Paraćina, koji je ta vlast u Paraćinu bila pohvaljena za najtransparentniju opštinu u Srbiji. Nebojša Zelenović, koji je demonstrira, znači ne samo da ima tih mladih koji mi ne znamo kakvi će biti, nego ima onih koji znamo kakvi će biti jer vidimo kako radi. Nebojša Zelenović recimo za porez na dobit koji pripada opštini raspisuje referendum. To je onako apoteoza demokratije, to je maltene švajcarska demokratija. On pita ljude kako da usmeri taj svoj novac. Dakle, to su ljudi koji nemaju mrlje, predsednik Demokratske stranke Zoran Lutovac, koga niko ne spominje, stalno se spominje Boško Obradović sa svojim ekscesima, spominje se Đilas sa svojim kapitalom, a ne spominje se Zoran Lutovac kome nemaju šta da prigovore i onda ga zaboravljaju i skranju u stranu. E sad... Ne, samo sam malo, kad ste pomenuli sad na početku, dakle, kad sam vas pitala zašto verujete to podvala vlasti i vi kažete da je to na tom nivou, to Kurta i Murta, ali prosto sad mi to pada na pamet. Šta vam još pada na pamet od tih rečenica koje stvarno uopšte ne primećujemo
da su nam podvaljene i koje stvarno izgovaramo ovako kao da smo ih se lično setili jutros, kao to danas jaši Kurta, da uzeš Murta, svi su isti. Neprestanim šumovima i sa neprestanim mini afericama, da tako kažem, i one su afere i one se mogu prigovarati i opoziciji, poput ovih Bastaćevih brljotina i tako dalje. Ali to je sve pumpanje, pravljenje od muve slona. A u isto vreme nam ružičasti slonovi gaze po Srbiji tutnje i uništavaju sve pred sobom, gde su milionske štete, milionske malverzacije, zastrašujuće uništavanje i demokratije, i ekonomije i naše perspektive, a u stvari se stalno kroz te šumove to brka i potiskuje i ne stižemo da se bavimo ključnim stvarima baveći se Bastaćevim kumom ili ne znam nečim sličnim što se neprestano podseća. Dobro. Evo sad, samo Nadežda, jer ti, evo, govorim ti pa neću da prelaze na vi, jer ti, jesi ti izgovarila nekad svi su isti? Ne. Ne, jer imam, inače, sva neka moja prethodna školovanja i iskustva su u tom smislu nezavisno od politike da ništa, da ni deca nisu ista, da ništa nije isto, niko nije isti, dve stvari nisu iste. Mislim da ako uopšte može da stoji to, svi su isti, kad govorimo o političarima ili o strankama, jedino na nivou da niko nije savršen i da nikad niko na vlasti neće biti savršen. Znači, to je jedini nivo gde mogu da kažem da su, na primer, isti. Ali nije ni ideja imati vlast koja je savršena ili savršene ljude. Jer ljudi koje mi poznajemo privatno i za koje garantujemo da bi bili savršeni, oni se ne bave politikom. A sad, znači, to su neki ljudi koje mi znamo kroz medije, ovako imamo možda neke više, neko manje podataka, ali mislim da je ideja da vlast bude smenjiva, što je profesor rekao, i da bude pod kontrolom. Znači da postoje institucije pre svega države, a onda i nevladine i razne organizacije koje mogu da kontrolišu tu vlast i da vlast dozvoli da bude kontrolisana. Jer jedina dobra vlast je ona koja može da se kontroliša. Ovo drugo, mislim, je bacanje prašine u oči i... Ali ko kaže da, evo to je profesor započeo, ali ko kaže da ova vlast neće mirno prihvatiti rezultate izbora? I da nije smenjiva? I ko je to rekao? To vlast nije rekla. Da, mislim, otkud nama ta ideja? Takođe, vlast potura ovu tezu, svi su isti, a prva je koja govori nisu svi isti. Prva je koja u svakom javnom nastupu, svi funkcioneri moraju da objasne da su oni toliko iznad prethodne vlasti, naravno pomenu po nekoj sekundaži Đilas, Šolak, Obradović i zna se. Znači, oni istovremeno pokazuju, puštaju tu taj defetizam, ma, svi su isti, šta ima i da se baviš. Mene, još jedna rečenica koju često ljudi koriste, to je ja ne pratim, ja se ne bavim, ne pratim. Međutim, prate. Znači, ako su na Facebooku, oni dobijaju, ali nažalost dobijaju neke sadržaje koji su iz tabloida, dobijaju te neke afere i zapravo se prate, bave i prate politiku, a ne bave se na kvalitetan način da stvarno negde drugde dobiju prave informacije pa da mogu da promisle. Basara, jel se osjećaš da si naseo na mešetku vlasti i da je tvoj angažman proteklih godina, svi su isti, usluga njima? Ne, nisam naseo. Ja nikad nisam ni pomislio kamo li napisao ili rekao svi su isto. Ali neprestano govorim i pišem da je političara što se tiče istovetna matrica vladalačka koja se primenjuje. I da zbog toga, znači, kogod prigrabi apsolutnu vlast, a to je u Srbiji slučaj, bio to Koštunica, bio to Tadić, bio to Vučić, on smota državu i potrebio je kao svoju alatku, a stvar mora bude obratno, da političari služe državi. To kod nas nije slučaj. Nikada nije ni bio, jedan jedini je pokušaj učinjen koji je završen Đinđićevim ubistvom. Od pola sata nakon Đinđićevog ubistva, Demokratska stranka je počela se pretvara u softcore radikale.
Znači, okrenula se populizmu, izdala sve ono zbog čega je 13 godina vođena borba, na kraju uspešno. Okrenula se populizmu, špricanju krava, brizi za Srbe u svetu, u regionu i ostalim tim populističkim. I onda, ja ne znam ko se začudio što je na kraju tog procesa, za koji Tadić i njegova ekipa nisu imali ni stomak, a ni veštine da ga dovedu do kraja. Zašto se, otkuda se pojavio Vučić? Logičan ishod. Ja ne vidim nikakav drugi mogući. Znači, nisu svi isti, svi su različiti, to je besmisleno o tome pričati, ali dok se ne promeni ta matrica o kojoj smo govorili, ja sam stotina puta pisao, sve će biti isto. Možemo moliti Boga da vrhovno prevashodstvo bude blagorodan čovjek kao što je bio Tadić, ali mi nemamo garanciju da neće doći neko tri puta gore od Vučića. Jer to ovakva postavka stvari omogućava. Sve zavisi od sklonosti karaktera onoga ko se dokopa moći. A da li... Izvolite. Ne. Pa, mogu da se složim s ovim što reče Basar. S tim što ima ipak i tu neke razlike. Jer postoji nešto što je politički marketing i što je na neki način za nas, da tako kažem, malo obrazovanije smešno, ali za običan svet i nije tako smešno i to na neki način pali. Ali postoji ogromna razlika između političkog marketinga koji treba da uobliči ideje tako da bude razumio običnim ljudima i da promoviše stranku koja ima nekakav program i da taj program bude jasan i propagande koja zaluđuje narod i koja govori da postoji samo jedna istina i to istina vlasti. I to je ta ključna razlika. S tim što, naravno, da se i tu mogu složiti da puno političara, ja bih uvek, kad bi trebao da biram političara, pitao ga da li imaš radnu knjižicu ili nemaš radnu knjižicu, da li imaš neki svoj posao, svoj poziv ili ti je profesija politika od koje živiš. Mi imamo strašno mnogo onih koji žive od te politike. I u vlasti i u neko rekao, recimo, takozvanoj opoziciji poput Čanka i Čede, na primjer. I tu jeste problem što treba kod Jugin lupom ili fenjerom tražiti pravog čovjeka. Ali smenjivost vlasti je ključna priča. To je onaj glavni zupčanik kojim demokratija menja društvo i popravlja društvo. A bez smenjivosti vlasti... Mark Twain ima jednu divnu priču, kaže, rečenicu, kaže, političari i pelene treba što češće menjati iz istog razloga. Ta smena je pouka za onog koji sedi na vlasti da mora da brine šta će biti kad siđe s vlasti. I istovremeno pouka za birača da on ima moć da promijeni tu vlast kad ne valja. I taj žrvanj demokratije na kraju popravlja društvo. Ako nemamo tu smenu, a mi sad liči, sad ću vam kazati milion razloga, imate primjer Lučanih, svih tih raznoraznih odigranih lokalnih izbora u kome je demonstrirana prinuda, prisila, kupovina, krađa, to sve jednostavno onemogućava normalni izbor i gura nas u demokraturu, gura nas u ono što je Latinska Amerika već prevazišla, a još postoji u kvazi demokratijama u Africi i u recimo Belorusiji gde Lukašenko glatko dobije 97% na izborima. To nisu izbori. To je nešto što je karikatura izbora. Mi idemo ka takvim izborima i otud bojkot i otud ima smisla taj bojkot kao demonstracija i kao poruka i međunarodne i domaće javnosti. Ovo ništa ne valja. Mi treba da imamo uslove da menjamo tu vlast zato da bismo popravljali društvo. Ali sad, eto, na primjer, to bi neko mogao reći da je to podvala opozicije ako se kaže ko nije za bojkot, ta je za Vučića. Je li to podvala opozicije? Ne znam. Mislim da i tu se dosta podmeće ko je šta rekao. To je ključni problem što mi ne znamo šta ljudi govore. Jer nemamo medije. Znači, N1 kao jedna televizija ne mogu svi da je gledaju, je li tako? I imamo dva magazina, tri, jedne dnevne novine i time bismo završili. Tako da je suviše mnogo nabačenih afera i tema i toga ovi sad podmeću ko je za bojkot, a ko je protiv bojkota, a mi zapravo ne znamo. Nedostaju emisije u kojima bi ljudi mogli da iskažu svoje mišljenje, u kojima bi mogli da se slože ili ne slože, nebitno, ali uopšte da se obrate. Ti sad imaš jedno zagušenje u kojem se samo jedni isti, odnosno vlast, se stalno, neprekidno se obraća, preko svih medija.
I ovi neki drugi ljudi koji nisu vlast, koji kao mi ni ne pretenduju da budu vlast i mnogi takvi slični, koji potpuno nemaju gde da kažu šta misle. Jer ne može svako da ima kolumnu u novinama ili da ovi se pojavi na televiziji. I sad to podmetanje, mislim da teško možemo pričati uopšte ovde o marketingu i o strategiji. Znači, mi smo svedeni, kad gledamo na golu taktiku vladajuće klike, jel? Znači, kad dođu izbori, to je samo taktika. To je pešadija, to je jedan mehanizam koji to završi. Sad to, sad šta bi bila kreativna strategija, kako se obratite, što su glavne poruke, to potpuno nema veze. Ti imaš tu jednu količinu ljudi koji, i mislim da smo tu na tom mestu straha od nesmenjivosti vlasti, od te jedne mašine koja tačno u glavu zna broj glasova koje će imati i imaće ih sigurno. Ne zbog strategije, ne zato što je vešta ni u politici, ni u marketingu, nego prostim taktičkim napadom i izvršenjem napada i završen posao. Šta je tvoj stav? Moj stav je da je Savez za Srbiju, da se tako zove, stalno ga brkam sa Savezom za promene, strategija da bojkot ne uspe. Naime, time, znajući da inako nemaju šanse na izborima, ali time će da se reše ostatka opozicije. Znači, Demokratska stranka nestaje sa lica sveta i sve ostale manje stranke. Đilas i Jeremić imaju para i oni će u veštačkom životu održavati te svoje pseudopartije. Sačekati lepo da Vučić ode, nisam ja siguran da on neće, da će se odupirati ako izgubi na izborima. I onda uleću na njegovo mesto i nastavljaju gde je on stao. Oni, ta dvojica, nemaju nikakvu ideju, ponikli su iz Demokratske stranke obojica, ali već iz Demokratske stranke u fazi dekadencije, nemaju nikakvu primisao, oni ti to sanjaju da izgovore, da promene strukturu vlasti ovde. Ne. Samo kažu, bit ćemo dobri, majke nam, i čekaju svojih 5 minuta, koji će dočekati. Nema nikoga druga. Ali evo sad, u odnosu na ovo što govori Nadežda, znači stalno se to govori kako mi nismo čuli šta je njihov program i kako mi ne znamo šta oni u stvari nude. Jesi ti čula? Pa nema. Ali evo, pitanje glasi, a gde? Pa ne može se čuti da je njihov program, jer ne postoji. Ali kako to znamo kad smo im zatvorili sve? Postoji neke papire na kojima je Đilas dao nekome 200 evra da napiše neka opšta mesta iz političke filozofije, odnosno iz tog stranačkog organizovanja. Postoji neka ugovor sa narodom, besmislica druge decenije 21. veka. I šta drugo postoji? Ali Savez za Srbiju se doživljava kao stranka i kao koalicija. To nije ni stranka ni koalicija. To je savez koji je namenjen tome da se učini mogućim da se izađe na fer izbore. Unutar toga postoji potpuno građanski levo orijentisana demokratska stranka i potpuno desno orijentisane Dveri. To programski naravno ne ide jedno s drugim i to ne može biti nikad koalicija. Ali je sad udruženje i sa crnim đavolom da se naprave normalni izbori, da se naprave šansa da se ti programi čuju, da se programi sukobljavaju, a ne ljudi i večito priča o tome jesi za Vučića ili nisi za Vučića. Zašto je, ja mislim da posle bojkota neće nestati te stranke, da taj bojkot nije značajan. Ne bi se toliko vlast upinjala da nađe te neke podmetače i te neke koji podvaljuju da su opozicija, da ih uvuče, da napravi sliku o legitimnosti izbora. Ako bojkot uspe, to znači da izbori nisu legitimni, to znači da nova skupština nije legitimna. Šta vi smatrate pod uspehom bojkota? Postoji samo jedan jedini... Uspehom bojkota je neučestvovanje stranaka. Ne, nije. Uspeh bojkota je izlaznost ispod 50%. Pa ne, pa ta cifra je, to se pre svega može isfabrikovati. Drugo, evo vam... Ali onda nije uspeo bojkot. Ali evo vam primjer kako se to može izvrtati. Imate primjer poslednjeg rezultata strategičkog marketinga u kome je rečeno da je Savez za Srbiju pao sa ne znam koliko na 8,5. A pritom je prva rečenica koju je Srđan Bogosavljević izgovorio zaboravljena, a to je da je opredeljenost birača pala.
Šta to znači? Kad vi pitate za koga ćete glasiti na izborima, a on kaže neću ići na izbore ili neću učestvovati, to znači da je taj čovjek za bojkot. Prema tome, to što je palo, palo je zato što su ljudi rekli da neće da idu na izbore, a ne zato što je pala opredeljenost. Prema tome, nije po meni to nikakav pokazatelj pada te ideje o bojkotu, nego jednostavno pokazatelj da ljudi neće da izlaze na izbore i neće ni da se izjašnjavaju samom to činjenicu. Dakle, uvek se to može izvrnuti. Šta vi inače mislite? Samo jednu rečenicu. Svaki rezultat koji se desi na izborima, Vučić može da proglasi pobedu. On može da, prvo može da ukrade, drugo može da kaže da će to biti njegovih 53%, je fantastičnih 53%, ili napravit će i 60%, sasvim sve jedno. Bitno je da te stranke neće učestvovati i samim tim činjenicom da jedna masa stranaka ne učestvuje. Ne može to biti više legitimni izbori. Zašto ne mogu? Pa zato što ne učestvuje polovina stranaka koje postoje. Znate šta, relevantno je izlaznost na izborima. Ukoliko je iznad 50% izašlih birača, plus jedan. U situaciji kad... Legitimno za ceo svet, osim za tako neke usijane glave. U situaciji kad imate milion ljudi koji žive u inostranstvu, prvo ne znamo ni koliko su nam birači spisovi, koliko je realna izlaznost. Jer ako milion ljudi živi u inostranstvu, ne znamo ni da to treba računati ili ne treba računati. Sve je moguće, svaku statistiku je moguće prigaziti na ovaj ili na ovaj način. I kao polu prazu i kao polu punu čašu. Ali ja, pa ne bi se sve toliko upinjao da uvuče te stranke na izbore, da to nije njima u interesu. Da to nije opasno za njih. Ako ništa drugo, pred međunarodnom zajednicom. Mogu oni našu... Za SNS je sve opasno. Umjesto se opusti sa ovakvim rejtingom opozicijom, gleda da ih svede na 0,5%. To je takav mentalitet. Ajde da vidimo šta bi bilo da te stranke sad izađu na izbore. Dobili bi negdje 20 poslanika, tamo bi ih u skupštini koja ne liči na skupštinu... Otkud znate bi dobili 20 poslanika? Pa dobro, recimo, možda 60, ajde. Možda, pa eto, to je realno. Sve jedno, ali između 20 i 60, ajde, sve, sasvim sve jedno. Ti 60 ne bi došli do reči, kao što ni do sad... Neka opet bojkotuju skupštinu, kad dođe, pa šta smo, čemu onda? Bacati peške u linije... Pa onda kad dođe do ključnih stvari kao što je budžet, onda se pojavlja, to ne ima nigde na svetu, da stranka koja ima predlog zakona napravi 1000 nešto amandmana, a onda kad se opozicija povuče, onda povuku te amandmane. To je potpuno uništavanje zakonodavnog tela koje je jedan od tri ključna stuba vlasti. Ajmo ovdje, na čijoj si strani? Evo, a ja baš kao da gledam da, tenis. Da, baš te gledam kao tenis, da, da. Znači, ovako idemo, ali dobro, idemo na... Da, idemo na tenis, ali stvarno mi reci sad u ovom trenutku na čiji si strani. Dakle, da li ovo što kaže Basara, da će legitimitet, da je uspeh bojkota jedino to, ta cifra koliko je izašlo, da će to, da će legitimitet priznati ceo svet, osim neke usijane glave. Dakle, ti spadaš u te usijane, da, evo, vi ste usijane glave, pa, jesi ti... Nije problem, to je za ustav ili referendum 50% plus 1. Mi smo videli da i referendum u drugim državama sa manje od 50% pa ga priznaje ceo svet. I da izbori gde izađe 37%... U Albaniji priznati izbori. To hoću kažem. Znači, to nije kriterijum bojkota. Kriterijum je u stvari cela atmosfera koja se stvara i činjenica da o bojkotu, ako ništa drugo, barem se priča. Znači, to je jedna tema koja je izašla u javnosti, o kojoj sad zna više ljudi nego što bi znalo neku drugu temu da nije bojkot. Idemo sad na predloge i jako se lepo nadvezujemo. Pre nekoliko meseci Aleksandar Martinović, šef poslaničke grupe Srpske napredne stranke, je u parlamentu izjavio da su oni potpuno svesni da ukoliko izgube vlast na narednim izborima, za njih nema mesta u Srbiji. Novost je izjava prošlonedeljna koje ambicije ima predsjednik Srpske napredne stranke. Ajmo da čujemo. I nisam rekao jednu, možda nije naročito važna stvar, ali mi ćemo na izbori izaći sa, razume se, željom da ostvarimo apsolutnu većinu, dakle da imamo 126 narodnih poslanika, što znači negde oko 46-47% glasova. To nam je minimalni cilj. Sve drugo, unapred vam kažemo, bez obzira na to koliko ubedljiva pobeda bila, za nas će biti neuspeh.
Srpska napredna stranka, ako hoće da ostane na vlasti, mora da osvoji apsolutnu većinu. Ukoliko ne osvoji apsolutnu većinu, sad vam kažem, neće biti na vlasti. Znači, istog momenta, iste sekunde, pravit će se neka druga većina. Ukoliko je ovo cilj, kao što smo odavno naučeni, cilj opravdava sredstva, onda možemo naredne predloge da gledamo kroz to. Hajmo da vidimo koje su to sredstva koje su već počele da se primenjuje, a kakvim se tek možemo nadati kad se nađe vladajuća stranka pred ovakvim veličanstvenim ciljem. Jedan od oprobanih je, hajmo da otkrijemo plaćenike, neprijatelje i špijune. Predlog broj 2. Pomaže Bog, ovde Jadranka Banovo Brdo, SNS aktivista. Pa za sat vremena naš voljeni Vučić ima težak razgovor sa Palmerom. Nadam se da će da Vučić pobedi, jer on se bori kao lav. Za dogovor sa Prištinom bez ponižavanja Beograda, ponavlja predsednik Srbije posle razgovora sa Metijom Palmerom. Kao što ste već čuli, lider Dveri, jedan od predstavnika Saveza za Srbiju, Boško Obradović, tajno se sastao sa zamenikom pomoćnika državnog sekretara SAD i specijalnim predstavnikom za Zapadni Balkan, Metijom Palmerom. Sagovornici studija B smatraju da je Obradović otišao kod Palmera da bi dobio instrukcije kako da sruši predsednika Aleksandra Vučića i preuzme vlast sa svojim kolegama iz opozicije. Gospodin Palmer traži slabu tačku Srbije, traži saradnike da realizuje svoje planove, da se pritisne rukovodstvo Srbije i tu prepoznaje u Boško Obradoviću moguće neki potencijal za tako šta. Da podsjetimo, vođe Saveza za Srbiju otišle su jutros na poklonjenje zameniku pomoćnika državnog sekretara SAD-a i specijalnom predstavniku za Zapadni Balkan Metiju Palmeru s namerom da dobiju blagoslov za nasilno rušenje predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Mediji prenose da je Boško Obradović došao na ideju da pozove na ovu akciju večeras ispred RTS-a, slučajno ili ne, nakon razgovora koji je imao sa specijalnim izaslanikom Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan, Metiju Palmerom. Dok vi ne budete uljudili medije iz kojih se ljudi informišu i na osnovu kojih zauzimaju svoj politički stav, makar do te mere da onaj ko se video s Palmerom ne mora da bude izdajnik i ne mora da mrzi i da bude ujedinjen, kako oni kažu, ujedinjen u mržnji protiv Vučića, tog trenutka nema razgovora o bilo kakvim normalnim uslovima. Dakle, ja vam tvrdim da sa dva meseca otvorenog RTS-a i oslobođene televizije Pink, Aleksandar Vučić i njegova politička stranka ne mogu osvojiti više od 35% glasova. Prošle nedelje smo razgovarali o pokušaju ubistva na Vesića. Dakle, ubistva Vesića i ne znam gde bi, šta se desilo sa tom pričom. Ali smo se setili i nove koje je takođe jako dobra za mobilizaciju ove većine i 46%. Prošle nedelje, što bi rekao Dacović, kako mediji javljaju, pokušan atentat na predsjednika Srbije. Predlog broj 3. Boško Obradović i Đilasovi jurišnici spremaju linč na predsjednika Vučića ispred RTS-a. Razgovaramo o pretnjama koje su upućene predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću od strane Boška Obradovića i Đilasa, Đilasovih pristalica, da će sprečiti eventualno njegovo gostovanje na radioteleviziji Srbije, neka vrsta linča se najavljuje, a sve pod firmom da mu postave neka pitanja. Predsjednik Skupštinskog odbora za kontrolu rada službi bezbednosti Igor Bečić izrazio je zabrinutost za bezbednost predsjednika Srbije. Na osnovu operativnih podataka koji ukazuju da se na Aleksandra Vučića priprema napad ispred zgrade radio televizije Srbije i zahtevao od nadležnih da u roku odmah te podatke razmotre. Bečić je naveo da izražava veliku zabrinutost jer se kao inspiratori pominju ljudi apsolutno sposobni da urade stvari koje bi, kako kaže, mogli imati nesagledive posljedice za Srbiju i ceo srpski narod. Naši državni organi moraju da učine sve da zaštite predsjednika. Jer, pazite, mi živimo u zemlji u kojoj je ubijen već premijer.
vlade Zoran Đinđić. Ta sprdnja, to šegačenje u vezi toga strašno podseća na ono šegačenje i sprdnju koja se dešavala sa Bagzijem. Registrovano je prisustvo 30-ak lica. Među prisutnim aktivistima Srpskog pokreta Dveri u Knez Mihajlovoj ulici ispred Ruskog cara je i Boško Obradović, lider pomenutog pokreta. Evo to možemo da kažemo. To je 30-ak ljudi okupljenih, je li tako, koji su dosta, možemo reći, agresivni. Predsjedniče Vučiću, da li ćete se odazvati pozivu Radio Televizije Srbije da gostujete u večerašnjoj emisiji posle svih ovih pretnji i poziva na linč i atmosfere koja se stvara? Prihvatio sam poziv i bit ću na svom radnom mestu večeras, baš u vreme kada je to zakazano. U pitanju je pritisak, u pitanju je želja da pokažu da oni kontrolišu kretanje ljudi, život normalnih ljudi i da uteraju strah u kosti svakome ko bi se suprotstavio narastajućem fašizmu Boška Obradovića i drugih Đilasovih jurišnika. Ono što smo na društvenim mrežama danas mogli da pročitamo nakon poziva Boška Obradovića da pokušaju da spreče ulazak predsednika Srbije u zgradu RTS-a, jeste da su to negde Đilasovi, odnosno Boškovi fašisti. Ovi što to rade večeras pokazuju da su infantilni, da su idioti pre svega. Ova grupa kretena će izvesti taj svoj performans. Znači 20 kretena mogu da naprave potpuni haos i da naprave ozbiljan belaj i da, ne znam, zaista izazovu građanski sukob ovde. Zato mora se bude ovde oprezan jer ko zna kako cvetim. Upravo vidimo Obradovića fašistu sa svojim pristalicama kako se kreće kroz Knez Mihajlovu ulicu. Vidimo taj način okupljanja. Vidimo kadrove, gospodine Dragaši, evo, pošto gledovci, vidimo kadrove, naravno, grupice pripadnika Dveri koja se kreće. Ovo su sada kadrovi ispred radio... Pogledajte, ovo su kadrovi ispred radio televizije Srbije gde su se okupili predsjednice Boška Obradovića i Đilasa. Ovi ljudi deluju kao da je neko izgubio ključ od ludnice. Ne bi valjalo da ostanemo nedorečeni. Znamo svi negde šta se dešavalo kod Hale Limes, pa onda posle Hale Limes i tako dalje. Da ne prizivamo, ali... Sinoć smo videli, na sreću, ne, nismo videli do kraja, ali videli smo kako bi to moglo da izgleda da nije bilo odgovornosti u ovoj drugoj grupi koja se pojavila u Takovskoj ispred zgrade javnog servisa. Dakle, jedan deo onog većinskog tihog naroda, verovatno je kap došla do neke ivice kada se čaša preliva i ljudi su se pojavili tamo, ne bili stavili ovima drugima do znanja da to više ne može, tako da to više ne može se trpi. I da, ovde je rečeno nešto što je istina. Da, nismo videli ono što se dešavalo ispred RTS-a i neko se dobro brine godinama unazad da na nacionalnim frekvencijama ne vidite ništa što se stvarno zbiva. Ajmo da vidimo šta je bilo i kako su se ponašali ovi pristojni ljudi i ovaj divan svet, zahvaljujući čijoj mudrosti nije došlo do incidenta. Predlog broj 4. Mogu samo da me ubiju. Oni meni ništa drugo ne mogu. Nemojte se plašiti, Olivera, tu sam ja. Ne sekirajte se uopšte. Dakle, i nemojte da brinete zbog njih. E,
ne nadajte se predahu. Dakle, jedan od načina da se osvoji 46% je i da nema predaha. Ajmo da vidimo šta je predsjednik doručkovao i gde je postao otišao predlog broj 5. Uoči puta, srpski predsjednik je na svom Instagram profilu objavio fotografiju kako se priprema za put i napisao: punjene paprike kao okrepljenje pred put u Ženevu. Sada idemo u Ženevu, gde se sutra u organizaciji Svetske banke održava skup Strateški dijalog o Zapadnom Balkanu. Za nacionalni dnevni govori predsjednik Aleksandar Vučić. Dobro večer. Evo javljaju se. Dakle, da ima naših ljudi svuda nekad. Uvek sam radostan zbog toga, volao bih da se više vrate u zemlju. Samo da završim. I one studentkinje su rekle da su vas čekale da bi vas pozvale na duel. Moje pitanje je da li je realno da studenti u nekoj demokratskoj zemlji u svetu dođu, čekaju predsjednika i da bi ga pitali: predsjedniče, izvinite, jel možemo mi sa vama na nacionalnu frekvenciju da vam postavimo pitanje? Sve je to okej. Nego šta studira onaj narkoman Branko Miljuš? A šta studira Marko Bastać? A šta studira Boško Obradović? A šta studira Borko Stefanović? Jesu i oni neki studenti? A oni batinaši s Karaburme što su doveli, šta oni studiraju? Opet ispred zgrade RTS-a, tamo su studenti objasnili šta se desilo pre dve večeri, kao i da su oni identifikovali napadače. Ovo je Milan Bojović, koji je na inauguraciji pre par godina tukao ljude. Ovo je njegov sin Vukašin Bojović, koji je pretukao našeg saborca. Ovo je fotografija od te večeri. Zašto policija nije reagovala odmah i privela ovog momka? Ovaj čovjek što je mene napao, to je čovjek koji je zamjenik direktora Nacionalne službe za zapošljavanje. Ovo je čovjek koji predstavlja ovu zemlju. Ovo je čovjek zbog koga mladi odlazi. Ovo je čovjek koji učestvuje u lažiranju i falsifikovanju zajedno sa Zavodom za statistiku smanjenja nezaposlenosti. I sada dolazimo do toga da mi tražimo i nalazimo ove ljude. Jel treba mi da ih hapsimo? Samo nam to recite. Šta je problem? Mi smo 11 mjeseci na ulici i tražili smo 5 minuta na radio televiziji Srbije. Sada je i pretplata radio televizije Srbije povećana za 5 dinara. Mi plaćamo ovu televiziju, naše mame i tate, od kada je Aleksandar Vučić na vlasti, plaćaju penzioneri, odnosno naše bake i deke. Da li sa ovih dodatnih 5 dinara mi plaćamo batinaše i navijače koji blokiraju prilaz građanima njihovoj kući? Srećan rad vam želim, moram da žurim, kasnim na večeru, sve najbolje vam želim. Da li oni ko pretenduje na 126 poslanika može sebi da dozvoli luksuz da se odrekne jutke? To je, čini mi se, dobra tema za razmišljanje. Predlog broj 6. Nastavljeno suđenje bivšem predsjedniku opštine Brus Milutinu Jeličiću Jutki za seksualno uznemiravanje Marije Lukić. Podršku Jeličiću na suđenju pruža i haški osuđenik Vojislav Šešelj. Ja hteo kod ove lepe policajke, ono poručujem. U muškovom organizmu osnovni hormon koji se leči, koji se luči, je testosteron. I svaki put kad muškarac pomisli na seks, na lepotu žene, kad lascivno nešto kaže ili ponudi ili tako dalje, odmah organizam pojačava lučenje testosterona. Da je on zaista u dve godine samo njoj poslao 15.000 tih poruka, njemu bi trebalo 2 tone testosterona da izluči. To je apsolutno nemoguće. To je biološki nemoguće. Da, suđenje i u Kruševcu nakon prebacivanja iz Brusa posle pola godine poprima scenariju španske novele, dok su i okupljenja pristalica jedne i druge strane ispred suda, ali izjava jednog od svedoka Milutina Jeličića Jutke, koji je u sudu tokom izvršenja odbrane rekao da u svojoj porodičnoj kući živi sa dve žene, te da je Jutka toliko omiljen u Brusu da sve žene sa njim žele da se ljube. Ali evo da se vratimo još malo na Jutku.
Pa zašto ga se Srpska napredna stranka ne odriče? Pa kako da ga se odriče? On je ja ne znam koliko njih ima, 700.000, 900.000. Ma kažu 700.000. Milion, 5 miliona članova SNS-a. On je verovatno 97%, za 97% njih je idol. To je tako? Da. Ja imam i, kako bih rekao, imam uzorak socijalni i psihološki. Ja sam igrao u jednoj seriji čoveka koji ima ženu i ljubavnicu i žive zajedno. I ja sad kad odem na pijecu, mene pola onih piljara s obožavanjem gleda i biraju mi bolje ove paprike i paradajze. I još ima i ovih koji, to su malo jutkastiji, oni kad mi vide, ali ih mlatiš, rako, sa svako potpuno ostvarenje, jer za većinu tih ljudi jutka je ostvarenje sna. Nije srpski san ovo što je sanjao naš predsjednik i što je priča. A Marija Lukić je žena koja ga je tužila i koja je seksualno uzne. Ona samo kvari te sna, ona ga budi i sna. Ali jutka je, nažalost, za sve te ljude, on je ostvarenje sna. Imaš most, vlast, možda prdneš kad hoćeš, da se svi nasmeju, da možeš da lupetaš, da pljeskaš po dupetu, da vataš za sise i da si frajer. Za uspeh na izborima je važno ne samo obezbediti da sa nacionalnih frekvencija ne može da se čuje ni jedno drugačije mišljenje, nego je važno uterati strah svima onima koji se usuđuju i da se oglase sa kablovskih televizija ili, na primer, sa stranica Lista Danas. Njima se i ovog puta šalju poruke. Usudi se, zini još jedan put, nećemo birati sredstva, klepit ćemo ti po detetu, tamo si najtanji, zar ne? Predlog broj 7. Šokantno otkriće, Bijelin sin zgazio čoveka. Sramota, nehuman potez, Bijelin sin slomio nogu motoristi, pa ga ostavio na putu. 14 meseci posle pomenutog događaja, i to baš u nedelji u kojoj sam ja na tribini Lista Danas izneo neke svoje stavove u društvu u kome živim. Dan posle gostovanja u emisiji kod Ivana Ivanovića i u noći promocije nove sezone moje serije Senke nad Balkanom, pojavljuju se dva tendenciozna teksta sa lažima na naslovnoj strani i u naslovu teksta. Ne dirajte porodicu, ne dirajte decu. Ne samo meni. Ne dirajte nikom. Nijednoj javnoj ličnosti, nijednom političaru, nijednom državnom funkcioneru, ma sa koje političke strane da deluje. Ja sam uvek bio slobodan čovek, uvek sam govorio javno šta mislim, to ću da radim i dalje. Nećete me ućutkati kogod da ste. I na kraju, hoću da završim u stilu jednog mog filmskog junaka. Vi, koji ovo radite, ako mislite da je Srbija samo vaša, zajebali ste se. Malo je i moja. Hvala vam. I dobro, ako tražimo pravo za Dragana Bjelogrlića i za sve ljude koji misle različito, da ih ne provlačimo kroz blato zato što se sa nečim ne složim, mislim da bi bilo fair da isto pravo tražimo i recimo za Lazu Ristovskog, predlog broj 8. Nešo, video poruka za tebe. Mislim da nije porodica. Jesi pregledao ovaj snimak? Ovim da pozdravimo prijatelja Nebojša Stefanovića. Pozdrav. I da ti poželim dobro zdravlje. A što se tiče vaše emisije u kojoj predstavljate uspešne i poznate ljude kao obične, lično mislim da je to nemoguće. Ne zbog nas, već zbog onih koji nas gledaju neobičnim očima. Ali,
ostavimo to po strani. Želim da čestitam tebi i tvom timu na veoma uspešnom radu u suzbijanju kriminala, borbi protiv droge i u veoma efikasnom rešavanju slučajeva i nalaženju onih koji počine neko krivično delo. I rekoše mi da treba ti postaviti neko pitanje na kraju i evo, da li bi voleo da se promenimo na nedelju dana? Ti i ja. Pa ti da glumiš, a ja malo da psi. Bravo! Ovo je hit! Hvala, Lazo. E, bi se promenio? Da on apsi, a ti da glumiš. Ja mislim da njemu to toliko sve dobro ide. I apša ti glumac. Tako je, a ja bi bio katastrofalan glumac. Pa bi bilo dobro da on bude i da hapsi i da glumi. Mislim da bi to bilo odlično. A ja da se malo odmorim. Neka si rekao. Si nekad glumio ništa, ništa. Slabo mi ide to. A ja svako malo. Samo govorim. Što neće da me dan jedan izaberu mesto Neše? Što, da pohapsiš ove? Jesi stran? Mnogo Neše. Ja nikad ne bi bila na njegovom mesto. Ja? Samo da me jedan dan izaberu. Jel da? Molim? Ej bre. Molim? Neka si rekao. On se ljudi fini, šta ti? Što nas maltretiraju, maltretiraju? Ne bude kao jedna moja drugarica koja je... Ne, stvarno, maltretiraju nas po ulicama. Ne možeš odat, ne možeš vozit, ne možeš ništa radit. Pa izvini, molim. Dobro, ajde. Nastavljamo razgovor. Nadam se da ste izdržali ove predloge to u komadu, da ste dobro i da ste zdravo. I da, čini se zaista logično da postavimo ponovo pitanje sa početka i evo, Nadežda, dakle, kad smo pogledali sad ovaj repertoar i ovo je zaista skraćena verzija da smo pustili sve šta smo videli protekle nedelje, sedeli bi do sledeće nedelje ovde. Da li, posle ovoga, ponavljam pitanje, da li su svi isti? Definitivno nisu. Meni je samo ovo da pogledamo i onda više nemamo filozofsku raspravu da li smo svi isti, teorijsku, da li je možda ovako ili onako, pa šta je bilo. Ovo je, i ovo je ono što smo pričali, šta ljudi gledaju. I ovo je zaista teško da se podnese. Samo zamislite da je neko ovome izložen svakog dana. Ali ono što je meni posebno nekako bilo na kraju i smešno, ja bih volila samo da znam ovi ljudi, na primjer, takozvani komentatori, analitičari, ovi koji sedeli u studiju i zaista izgovarali ove rečenice, zašto niko od njih ne namigne? Kako mogu? Ja bih morala, ja ne bih izdržala, ja bih to sve kao, vidite ljudi, ide atentat i onda kao klink, kao, ljudi, razumete da se zezamo. Kao, valjda shvatate da mi ne mislimo ovo ozbiljno. Kako oni izdrže ili da ne prsnu u smeh ili da nam ne daju neki signal ili ono, dva put trepnu da znam da su te oteli. Pa i to je nešto, ali ovo je da zaista ozbiljno to pričaju. Ja mislim, ovo nije više ni psihološki, ni antropološki zanimljivo posmatrati. Niže ne može. A može. Pa ne, ali kad gledate to što ste pomenuli, te komentatore, to su neki inteligentni mufljuzi koje neke još možeš da opravdaš interesom kao što ovog Đuku, koji bi inače platio silnu globu za klevetu na osnovu ovog što je sve izgovorio. Ali ima tih takozvanih nezavisnih komentatora, poput Krstića, koji upakuju to u filozofsku raspravu i prikazuju to kao normalnu stvar, nešto što je direktan sunovrat društva. I to je ono što je užasavajuće. Ja sam teo nešto drugo da komentarišem kao psiholog. Ja posle svakog utiska i ovih predloga odem na spavanje sa grčem u želucu i sa mučninom. Jer mi mnogi ove stvari ne gledamo. Oni koji ne gledaju Pink, to ni ne vidi. I onda kad vidim ovako na gomili, ja se stvarno zgrozim. I onda razmišljam, jel treba to da gledam, ne treba to da gledam. Lakše je gledati Kesića gdje se svi lepo ismejemo, doživimo katarzu i kažemo, evo, osvetili smo im se za sve te budalaštine i lopovluke i gluposti, tako što smo ih ismejali. Ovo je, mislim, kako vi to radite, mnogo korisnije. Jer taj grč u želucu treba da nas motiviše da nešto uradimo protiv toga.
da se borimo da to više, da to nestane sa lice zemlje, da je to sunovrat društva, da je to moralno dno, nemam više reči šta da kažem. Mislim, vjerojatno svako ko gleda ima milion ideja kako ali to da nazove. Ali hajte odmah da intervenišemo u susret budućim naslovnim stranama. Dakle, kad kažete da to nestane sa lice zemlje, na što mislite? Šta da nestane? Na ovakvu vrstu pranja mozga i zavrtanja vijuga, na obmanu, laž, ubacivanje šumova, nestanak istine sa televizije. Nije bitno što na RTS-u nema opozicionih lidera, nego što nema istine. To je naš problem društveni. I protiv toga moramo se boriti. I to moramo svi na svakom radnom mjestu se borimo protiv korupcije, protiv stranačkog zapošljavanja, protiv svih tih zala koje su nas popale, koje nas vuku unazad. Demokratija je komplikovan i dugačak proces. Raul Dallendorf je napravio jednu analizu kad je došlo do tranzicije pa je rekao da postkomunističke vlasti za 6 dana mogu da promene vlast, za 6 nedelja da promene zakone, za 6 godina institucije, ali za 60 godina mentalitet. I to jeste spor i to jeste podrazumeva učenje naroda, ali je ključni mehanizam kojim ta demokratija funkcioniše je smena vlasti, smena ovakvih stvari. Bez te smene nema nam napretka i to je problem. Koji stalno pokušavam da istaknem. I ti spadaš ljude koji gledaju, jesi ti ovo što smo videli u predstavima već gledao kod kući ili ne? Ne. Ja od televizijske emisije gledam samo Utisak nedelje, poneki film kad vidim i kad mi neko javi, uopšte ne gledam televiziju. Nije ni jedan, ni RTS, ni Pink, ni ništa. Ali dan primjer da gledaš ili kad pogledaš... Ali vidim što šta na internetu. Da li bi onda imao taj komfor koji imaš da prosto pišeš tekstove gde stvarno ideš na to, svi su isti i gde su ti mnogo zanimljiviji za raspravu opozicija, intelektualci koji se izjašnjavaju protiv ove vlasti nego sama vlast. Da li kad ovo pogledaš pomisliš, pa čekaj, možda ipak... Ne, uopšte ne pomišljam to. Vidi, Olja, moje očekivanja nije izneverio Aleksandar Vučić, nego Demokratska stranka. To je osnovni razlog zašto ja kritikujem opoziciju. Vučića ne vredi kritikovati. Izgleda ne vredi ni ove kritikovati jer ne žele da izvuku nikakvu. Ali može da se poredi, ovo što smo sad gledali, može da se poredi to kad se priča... Zašto ne gledaš kao loš naučno-fantastični film? To je ogavno gledati, ali je to tako. To je posljednja faza raspadanja jednog narodnjačkog, narodne države o kojoj smo pričali na početku jednog... Ovo više nema kudi i jednom momentu će se rasplinuti kao mehur od sapunice. Šta će poslije biti, ne znam. Možemo mi lako ponovo proigrati šansu kao što smo imali 2000. godine, a možemo napraviti nekakav novi početak. Ja uopšte, ja optimistički gledam na ovo. Ja ovdje ne vidim nikakvu silu, nikakav razlog za strah. Ovo je prosto... pokazivanje njihovog straha. Ja vidim ove ljude uplašene, SNS-ovci. Ali vi zanemarujete taj mehanizam tog oktopoda koji obuhvati cijelo društvo. Čak i kad bi se potpuno otvorili mediji i, kao što reče Cvjetin, onih 36% bi ostalo. Kako tih 36% funkcioniše? Tako što mi trenutno imamo ljude koji su na kratkom lancu, koji imaju posao zavisi, koji su sirotani, koji nemaju izbore, nego da se ponašaju kako diktira ovakva vlast. Ne znam da li znate da postoji Agencija za privremeno zapošljavanje koja trenutno drži jedan ogroman deo takozvanih zaposlenih ljudi. To podrazumeva da ti ljudi nisu zaposleni, oni nemaju radno mesto. Znači, ne mogu ni da štrajkuju, nego ih zapošljava agencija, koja je naravno pod kontrolom SNS-a, i onda te strane firme koje su subvencionisane unajmljuju od agencije te ljude. Oni jednostavno nisu radnici. Oni su bukvalno na tankom koncu vise i moraju da slušaju, moraju da glasaju, moraju da se ponašaju, kako kaže. To je jedan užasan mehanizam koji je čeličan, neće se tek tako raspasti. Nisam ni mislio da će se tako raspasti. Jednog dana će se raspasti, priča će postati isuviše neverovatna. Ovo ne može da ide da u nedogled. Onda se raspada. Politika počiva na pričama. Jednog dana se raspada. Ja ne znam kada će biti. I onda se raspada sve. Naprosto nema više... Znači, gledam optimistički na ovo. Ali optimistički, šta ti misliš to? Evo, da upotrebim tu tešku reč,
obaveze intelektualca i dužnost intelektualca u nekim vremenima koje se čine kao prelomna i da. Kao ključna. Da li je tvoja obaveza da ukazuješ na greške opozicije i da, ili je tvoja obaveza da ovim ljudima koji, da koristiš svoj javni prostor toliki koliki je, da ovim ljudima koji gledaju Pink, da im kažeš što nije ovo baš sve tačno? Znaš šta, onima kojima treba dokazivati ovo, da je to nešto besmisleno i loše, ti su izgubljeni slučaje. Odmah ti kažem. Opoziciji skretati pažnju i šibati koliko se može i bojim se da je i to izgubljeni slučaj. Oni naprosto, isto, to je pod B vlast, ja ih tako i zovem, vlast u ostavci, vlast pod B, pojavit će se sigurno, mora, nisam i u amazonsko pleme, pojavit će se politička snaga koja će izneti pre ili kasnije. Prema tome, ajde, izvolite. Pa ne, nego, stalno. Mi stalno čekamo nekog mesiju koji će da dođe da spase mesija. Stvar. Ne, nema mesije, ne postoji mesija, ne postoji spasilac, postoji svaki pojedinac u ovom društvu koji mora na svom mestu i sa svojom snagom da se bori. Ako počnemo defetistički da gledamo da je to tako, mislim, ima primjera, Meksiku je jedna stranka vladala preko 100 godina uz pomoć oligarha, finansiranja i mreže i tako dalje. Da, ako tako budemo ležali na leđima i pravili se mrtvi, onda ćemo stvarno živjeti u vrlogu. Ko se pravi mrtav, Uliću, lepo? Ja uopšte nisam defetista, daleko od toga, jer vidite da sam optimista. Čustaj vi šta priča malo. Pa dobro, mislim sam generalno, ajde, da sad ne ispade da sam nadvojica... Šta možeš pitati, šta može intelektualac da uradi, recimo da se pojavi stranka... Pa da, koliko ja razumijem, tvoj stav je da si ti optimista zato što veruješ da će to se raspadne samo od sebe. I to je tvoj angažman. Da se pojavi stranka, kakva je bila demokratska stranka, ne da ću da je podržim, ja ću ponovo se učlanim i da ponovo, koliko mogu, pošto sam otvori da radim, eto šta mogu da uradim. Da se učlanim kod Đilasa ili kod Jeremića, ne pa da mi na pamet. Što rekao Vučić, eto, ušla terminologija. Imamo mi i treću silu, mi imamo stranaka, nevladine organizacije, mi imamo ove sjajne intelektualce koje sam ja branio na tekstu, koji sa svojim sopstvenim sredstvima, dakle, finansiraju edukaciju društva. Oni su politički Ćirilo i Metodije ovog društva. Ali hajde recite zbog gledalaca koji ne čitaju ni danas. Dakle, mislim na akademika Teodorovića, na Koraksa, na profesora Čupića, na koga sam rekao, Petričića, Dubravku Stojanović. Dakle, te ljude koji pokušavaju da promene nešto svojim angažmanom, iako nisu članovi stranke. Mada, ja mislim da i to nije dobro bežati od stranaka i gnušati se politike. Ako se svih budemo gnušali politike, onda je propala priča. Onda se u politiku, naravno, ufuravaju ovi lovci na sine kure i oni koji žive od politike. Dakle, mora, bez tog angažmana nema šanse za promenu. A šta bi ti rekla to? Šta ti osjećaš kao dužnost intelektualca? I da li je ovo uopšte taj trenutak kad intelektualac mora da zauzme stav? Ovaj definitivno jeste, ali svaki trenutak u društvu, u istoriji društva je taj trenutak kad intelektualac mora da, jer kao sama reč, nije to svako ko je završio fakultet, jer kad kažeš intelektualac, misli onaj ko je društveno angažovan. Znači, ako si već društveno angažovan, onda ja ne vidim smisao da se društveno angažujem da bih rekla ova vlast je super, prva, nemamo bolju. Šta je svrha toga? Jer ti imaš estradu, imaš glumce, pevače, neke svu silu nekih drugih ljudi koji podržavaju tako javno i kažu ova vlast, ne, to. Znači, ako si intelektualac, a posebno ako si ovde intelektualac i koji si završavao državne fakultete, znači, mi nekako koji smo, nismo platili svoje studiranje na privatnim, im još obavezu da vratiš, sad ću namjerno kažem, domovini. Svojoj domovini, jer te je školovala, omogućila meni svakako i svima do pojave ovih giga mega, da možemo da završimo fakultete ili da studiramo i doktoriramo i šta već. Znači, onda si dužan da nekako svojim angažmanom
javnim, ne ono šta radiš kao posao koji si dobio, nego nekim javnim angažmanom da uzvratiš svoju domovini to. Jer se domovina i tako bro. Ali zašto sad mi razumemo da uzvraćemo domovini ako kažemo da je ova vlast nesreća? Zašto isto ne doprinosimo domovini ako kažemo ova vlast je fantastična, nikad nije bila ovako dobra? Pa hvaliti vlast je samo po sebi besmisleno, jer je nepotrebno. Mm-hmm. Šta sad to znači? Nije, mislim, čak nisu ni izbori. Znači, mi pričamo o ovom periodu između, samo što je ovde stalno taj predizborni način. Ali evo da pitam nešto najiskrenije, nije popularno, ali da li ti veruješ da neko od ljudi, od intelektualaca, javnih ličnosti, ko je stao u bezrezervnu podršku vlasti, da neko to radi iskreno i da zaista veruje da ovakve lepote nije bilo ili da iza toga postoji vrlo jasan, lukrativni ili ne znam kakav moment? Naravno da postoji neko. Videli smo Jutku i videli smo odnos prema Jutki. Znači, sigurno da među tim ljudima, javnim ličnostima ili popularnim sa malih TV ekrana, kako se kaže, postoji neko kome ova vlast baš imponuje, jer je nekako, sad je došlo naše vreme, sad, bre, ovako treba, bre, dosta mi je bilo više ono, ta demokratska vlast, pa ja nešto moram da se ustežem, pa kao komilfo, pa izvinte, pa neki politički korektan rečnik, o kulturo je vreme, znači, to je to. I naravno da postoje ovi koji su vrlo svesno za, mislim, svoj neki mali, ja se bar nadam da je veliki interes. Ali to je uvek pitanje, mislim, ajde prodaću se, ali da imam toliko milijardi da bude majka Tereza posle toga. I da sa tim parama, kao što ovi ljudi školuju decu i ulažu, znači da sa tim parama mogu nešto, onda znam što prodajem dušu. Ja mislim, stvarno sad ovde pričamo o prodaji duše. Nije, mislim, nije pametno ovoliko hvaliti vlast nepotrebno. Samo zato što te pozove. Šta ti misliš o tom terminu prodaje duše? Prodaje duše, da li smo svedoci prodaje duše? Da, to postoji, ali to je malo teška reč, to je faustovska stvar. Prije bih rekao prodaje usluga. Prodaje usluga, prodaje imena, na primjer. I tako, imam jedan bolji termin za to, ali on je za štampane medije, nije za televiziju. Ali čekaj, Olja, zar nije tako odvek bilo u Srbiji? Samo se menjaju... Pa dobro, evo, ja mislim da nije. O tome je cijela emisija da se govori o tome, svi su isti, uvek je bilo ovako. Meni se čini da smo videli malo prvnje, nije ovako bilo nikad. Svi smo isti, nije. Ne, svi ne podržavaju Vučić. Određen broj, manji broj ljudi. Ne, hoću da kažem da atak i ispiranje mozga i upotreba, zloupotreba medija i zaista laž nametnuta umjesto istine, to nije bilo nikada tako. Aka Krle 22, koje je ovo drugo raskrinkavanje atentata na predsjednika u životu. Znači, on je tradicionalni raskrinkavač atentata. Prvo, sećaš se u Banja Luci nekog atentata na njegovog prijatelja Borisa Tadića sa kojim je sada ljuto i zavadi. To ne govori malo o odnosima u demokratskoj stranci i o uzrocima zbog čega je Vučić došao. Ali da li ti možeš da se setiš, na primjer, taj marketinčki stručnjak i savjetnik koga pominješ, on je proteklih dve godine 256 sati dnevno na televiziji. Da li se sećaš da je on u vreme demokrata, ko je uopšte pozivao njega kao stručnjaka i analitičara? Koliko je on puta u životu bio na televiziji? Tada je bio s druge strane televizora, zvao je urednike televizija i novina i diktirao im šta da se radi. Ja to znam, pošto znam, imam te insajderske informacije. Dobro, ali kažite. Ne bih da ispadnem da sam sad apologeta demokratske stranke, ali ova sadašnja demokratska stranka je potpuno raščistila te bivše koje vi spominjate, koji su potpuno u pravu da tako jeste bila neka vrsta interesa zajednice. Sve su naše stranke na vlasti interesa zajednice. Vi trenutno u ovoj vlasti imate jednu potpuno mešavinu desnice, levice i svega i svačega. Tako jeste bilo. Ali ima nade jer ima novih ljudi. Ova demokratska stranka ima potpuno nove ljude.
I ajde, zaboravimo Krstića u demokratskoj stranci. Ima dovoljno već postojećih ljudi. Zelenović, Zoran Lutovac, Goran Ješić. Vodeći operativci, obrazovani ljudi. Mogu li se oni probiti pored Đilasa, Jeremića i ovoga, kako zove, Deli? Pa, ako im se da šansu, mislim, ima nekih, neki od tih političara nisu karizmatični. Ne da im šansu pomenuta ali... gospoda. Jeremić, Đilas i huškeju ih na bojkot da bi se demokratska stranka posle budući da neće imati poslanike, izgubit će subvencije državne i jednostavno se raspasti. Inako se jedva drži. Znači, ti se u stvari zalažeš protiv bojkota da bi spasio demokratsku stranku? Ne, ja... A ne da bi spasio Vučića? Ne. Ja, kamo sreće da vas kazne demokratska stranka. Ja, znači, izbore, da zove bojkot nije, ne izlazim, ne zato što ovi pozivira bojkot, nego zato što nemam, u ovom momentu, možda se neko pojavi. Ako istupi demokratska stranka i Savez za promenu, eto, ja odmah glasam za njih. A čekaj, ali ima čim nešto... Čim bude normalnih izbora, neće biti više tog saveza. To je poenta. Biće... Nastavi, šta ne, pa ne, samo eto, prosto taj, znači, ta tvoja čudna pozicija. Dakle, ti si vrlo ljut na one ko... Odmah ti si protiv bojkota. Glas. Odmah dobijam moj glas. Okej, okay. Ali tvoje pozicije, ti si protiv bojkota, ali istovremeno obećavaš da ti na te izbore ja nećeš da nije izaći. Pametno i ti si za abstinenciju. Govorim zato što je DS u Savezu za Srbiju. Dobro, ali sve, zar nije, zvoreli sa DS? Sa LDP, sa bilo kim, ja glasam... Ali ti tražiš od ljudi da izađu na izbore i obećavaš im unapred da ti na te izbore nećeš izaći. Dosta čudne pozicije. Ne, čekaj, šta nije jasno? U ovom rasporedu stanje, u ovakvom stanju stvari, neću da izađem na izbore jer neću da dam glas ni Vučiću, ali ni Đilasu, ni Jeremiću. Dobro. Demokratska stranka, da nije u savezu sa ovima, izlazim na izbore. Šta nije jasno? Ako mogu da kažem, pošto se sad kao ponovo pričamo da li su isti, odnosno pričamo o razlici, sam jednom za Peščanik u stvari pričala to u sve uvažavanje i da, zamerke i naravno više demokratskoj stranci nego bilo, ne znam, radikalim, baš me briga što oni rade. Meni je demokratska stranka, ako ih sad već poredimo, bila, mogu sam da ih zamislim kao gimnazijalce. Taj neki nivo, ono, give me five, zezanje, kafići, Angela Merkel, razredna dolazi, jel pita ili predaje novo, kao predaje novo, super, ne moramo da učimo. Takav nivo. Ali onda su došli ovi koji su bukvalno vrtić. Čak nisu ni ono predškolsko, oni su vrtić. I oni su u fazonu, učiteljice, popio sam čaj i sad neka nagrada. Ne znam, ovaj nacrtao sam čičaglišu nagrada. Ali mislim, ljudi, morate shvatiti da to nije nagrada, naročito ne sinekura, naročito ne šta si uradio. Mislim, predsednik koji priča jede punjene lignje, jede punjene paprike, jede... Mislim, koji je to nivo, koji je to uzrast? I sad su to ljudi koji odlučuju o jako velikim, zaista bitnim stvarima. Ali ako ih ja tako doživljam, ne zato što sam, što ja neko zlo oko, nego zato što se oni tako ponašaju. Kao i ovi analitičari što pričaju. Pa kao, to stvarno tako možeš, ne znam, da lažeš mnogo kad si mali. Već negde ono oko petog razreda, ja mislim da nekako imaš već neke mangupske fore, pa kao nešto ne lažeš nego malo muvaš. A oni lažu klinački. I mene to u stvari zabrinjava kao da smo dali nekim tako bebama, a tu su neki dugmići tamo za nuklearne projektile. Uopšte nemaju svest o tome, niti mogu odobaciti. Pa, teo sam se nadovažem opet na gospodinu Basaru. Ja razumem to, taj njegov otpor prema Đilasu i Jeremiću, ali uopšte ta priča o Savezu za Srbiju kao rogovima u vreći, opet pogoduje onom što potura vlast. Vrlo često i mediji, čak i jedan, recimo, bili Šutanovac i Boško Obradović i voditeljka je, ih je bukvalno naterala da se posvađaju. Oni su sve izbjegavali da se posvađaju, ali ih naterala. Naravno da su razlike ogromne u ideologiji i u programima. Demokratska stranka je građanska,
kažemo, levica, socijaldemokratska, ovi su desnice. Tu postoje razlike. Ali ako mi sad pričamo o tim razlicima, ne pričamo o zajedničkom interesu. Zajednički interes je da se naprave normalna država, normalni izbori, normalna demokratska procedura. Onda možemo da upadnemo u tu zamku vlasti koja je stalno priča o tome kako su ovi neki mišmaš, kako se oni međusobno svađaju, kako oni nisu isto i kako ne treba da bude i tako dalje. Ovde postoji zajednički interes, prvi zajednički interes, normalni izbori, normalna država. Onda ide normalni izbori, e onda na izborima se pojavljaju te istinske razlike u programima koje postoje neosporno i nesumnjivo. Znači, vi očekujete da će tu normalnu državu kao jedan od graditelja se pojavi Jeremić koji sa milion i kusur stotina hiljada dolara plaća kaznu porodičnom prijatelju koji je prebio nekog studenta u Americi. Nikada nije odgovarao, zato pare nije vratio. Ali su izgubljeni, Basare, sad ja govorim neku frazetinu izgovorenu milion puta. Da, zbog toga su izgubljeni izbore. I sad tebi nije zanimljiva tema trgovine oružjem. Ne čuh te da si pisao, da ti je palo na pamet nešto zanimljivo oko tog krušika. Reci mi odgovori da budem ja malo ovo. Je li to razlog da ih vratimo? Ko je rekao da ih vraćamo? Pa eto, oni hoće da se vrati. Ja neću im dati glas da se vrati. Ali ako se vrati, ja ne mogu da isprečim. Ali ništa nećemo dobiti. A da bi dobili šansu da biramo da li će se vratiti oni ili će biti neki novi, moramo da imamo normalne izbore. Nemamo. I zato su se udružili da bi dobili te normalne izbore. I to je jednostavno... Loše, kako kažem, ne daje mi nadu da će ti da bilo šta urade takva ekipa. I ne znam uopšte šta demokratska stranka radi. Opet nastavlja pljuvanje svojih principa. Šta radi sa, recimo, Ajsa Đilasom i Jeremićem, oni su bili članovi. Šta radi sa Boškom Bradovićem? Evo sad, pomenuli ste sad to normalna država i da se borimo za neku normalnu državu. I sad, recimo, da li je jedan od primera nenormalne države i ono što je bio povod za zapravo polemiku koja se desila između vas dvojice na stranicama Danasa, a to je Basarina reakcija na tweet akademika Teodorovića povodom Bajaginog nastupa na nekakoj Vesićevoj svečanosti i pre svega snikanje sa Vesićem. Dakle, da li u normalnoj državi može da se desi da budemo ljuti na Bajagu ili na Nenada Jezdića ili na bilo koga zato što je radio svoj posao? Naravno da ne. Naravno da ne. A sada u ovom trenutku? Ali je ta duboka podela nije nastala od strane opozicije i ovih bivših, nego je nastala zahvaljujući ovakvim akcijama i ovakvom katastrofom od televizijskih pranja mozga. I vlast je napravila taj jaz, taj rov u kome smo se svrstali levo i desno i sad je naravno svako onaj koji je s one strane neprijatelj. To je užasno stanje. Ali da postavimo stvari ovako, recimo... Ali samo da spodsetim, kad se pojavila ta, ja sam samo radio svoj posao, to je rekao Adolf Eichmann. Mislim, u takvim stanjima, u takvim vremenima ne možeš raditi svoj posao. Mi, nažalost, ako nismo u tome, idemo ka tome vrlo ubrzano i kad dođemo u stanje koje je faktički fašizam, ne ovaj fašizam koji oni pričaju, nego ozbiljan fašizam, onda je to strašna podela i onda tu više nema neutralnih. Onda... A šta ti misliš, na primjer, da recimo, da li bi Bajaga mogao da radi svoj posao, da nastavi da radi normalno svoj posao, da dobija prostore, sale i tako dalje, da se kojim slučajem usudio da odbije Vesićevu ponudu da nastupi na toj već proslavi koja je bila? Pa znam što pravo ti kažem, ne znam. E, stvarno ne znaš? A ne znam, otko kako bi znao? Bajaga je ipak neko koga ne bi, kome ne bi hteli ni SNS da se zameri. Bajaga je čovjek koji se ne zamera nikome, to je njegovo legitimno pravo, znači on nije politička ličnost. Meni uopšte ne ulazim u Bajagina prava, nego bukvalno me zanima da mi ti kažeš šta iskreno misliš, evo da te pitam, ovo možda znaš, na primjer. Recimo, da li, kad bi se ti malo više osvrtao na vlast, a malo manje na opoziciji, da li bi ti izdao službeni glasnik knjigu i da li bi ti Institut za javne poslove
Bebe Popović je bio suizdavač i da li bi ti Beba došla na promociju? Ja, ti misliš da ja ne mogu dobiti knjigu bilo gde hoću? Da, ja mislim da mi živimo u zemlji gde ne možeš više dobiješ ne knjigu, nego viršlu. Ja ne mogu dobiti knjigu gde hoću. Ja mislim da ne, a ti? Ja ne mogu dobiti knjigu. Ja mislim da ne ti, nego bilo ko, da moraš malo da im se smiluješ. Ne, to je bio neki... Možeš privatno ti da izduješ, ali da ti... To je duga priča, mogu da ti ispričam, ali samo će ovo vreme da izgubimo. Duga priča, nema veze nikakve sa politikom, a pogotovo nema sa SNS-om, ako misliš na Marla Pseudomitologi. Mislim na tvoje odnose sa Bebom Popovićem, koga opozicija optužuje za čoveka koji kreira ovo što gledamo. I to što se on ne dopada opoziciji, ja ne dajem 5 sitnih para na to. A tebi se dopada? Meni se dopada. Dobro, onda ti znaš i iznutra. Da li su to lažne optužbe da je Beba u stvari kreator svih ovih priča od Vesića preko Marka Bastaća do Antetata, do specijalnih emisija? Ne znam stvar, ako veruješ, veruješ. Ako ne veruješ, ne veruješ. S Bebom se retko viđam i kad se viđamo, uglavnom pričamo, ogovaramo 90. godine i o tim nekim stvarima. I to je to. Ja ne znam zaista da li je... Bio sam pristan kad sam nekoliko puta čuo sa Vučićem, neke razgovore, ništa nije bio. Šta on Vučiću radi, ja to ne znam. Ali eto, vidim da njemu nije profesor Teodorović slao nikakve tweetove da mu pripreti, da nije radio samo posao. Bebe? Da. Pa ipak akademik Teodorović pri sebi. Pa dobro, besmisleno je bilo Bajagi to nabijati na nos, pošto bilo bi da recimo ja, koji sam bio politički protivnik SNS-a, da sam rocker pa da sad svira njihovim, to bi bilo, sram te bilo. Čovjek je muzičar, apolitičan. Jer se slažemo da mogu postojati takvi ljudi. Pa evo i to je pitanje. Evo, pa o tome pričam večeras. Da li mogu da postoji politični ljudi? Ja sam stvarno veliki vaš poštovalac, ali moram sad da ono vam kažem. Nabiti na nos akademiku Teodoroviću to što on gura svoj auto po Pešteru je ipak bilo, ne znam kako... To je pošalica jedna. Čovjek svojim automobilom i za svoje pare ide po Srbiji da bi radio društveno poželjne stvari. Išao sam ja s vremenom mojim autom isto po Srbiji. Nešto niste dozvidio, Teodorović. Nebitno. To je pošalica, to je šaljiva kolumna, gospodine Biro. Znači, to je neukusno je od toga, ako će politika deluje, treba da zna da je politika veština se ljudi pridobio, ne da se razjure. Dobro, to je tačno. I sad vi šaljete tweet, aha, kome ima prime se pretnje, tweet grasi otprilike ovako, gdje moj posao je Bajaga da bude samo si radio svoj posao, ili ima to malo pretnje, a? Kako pretnje, ajde sad, šta može akademik Teodorović da uradi Bajagi? Ne može ništa, ali zaboravimo ličnosti. Nemoj posle da bude samo si radio svoj posao. Pa znam, ne možemo da zaboravimo ličnosti. Kad posle, šta posle? Pa ipak nemoj, dakle o tome govorimo, da li je isto kad ti takvu poruku pošalje ministar policije ili kad ti takvu poruku pošalje akademik Teodorović? Je li to isto? A kome šalje ministar policije da ga poruku? Govorim ti figurativno, kad ti stiže od bilo... Bilo ko da šalje poruku... Kad ti izađe nastavna strana na tabloidu, neku ti posle poruku. Na prvo mesto puca u nogu, onda u nogu te političke grupacije kojeg podržava ili kojeg zastupa, prvo to, znači pucanj u sopstvenu nogu, a drugo mesto u nogu dobrog ukusa. Politika je veština, na prvo mesto, prvo, da se privuku ljudi, da se animiraju za tove stvari, a ne da se razjuruju. Vučić je to uspeo, ovim što vidimo, ali on je uspeo. Znači, uspeo da organizuje svoju stranku perfektno. Ja kad to kažem nekim mojim drugarima, pa kaže ti eto vidiš, pa organizujte se vi. To je problem. Nema organizovane stranke. To su sve kartonske stranke ove što postoje, od po par stotina članova, praktično su fiktivne. A da li je moguće najdeže organizovati stranku bez podrške medija? Organizovati u tom smislu... U ovom smislu da privuče ljude, da ih ona pridobije. Pa kako, mislim, to i opoziciji govore kao morate idete od kuće do kuće, od vrata do vrata i onda im zameramo kao zašto ništa nisu uradili. Sad imate megafon, imate seoskog dobušara
koji ide po selu i lupa i daje se na znanje i daje se na znanje. I imate pet televizija sa nacionalnom frekvencijom sa kojih se ovi ne skidaju. Ali bukvalno od jutarnjeg programa do Laku noć, ne deco, nego na kraju do erotskog programa u kasnim satima i ne znam, Zadruge. Znači, bukvalno. Ali to uspeva. To uspeva. Ja, ne bi uspelo, ponovo... ne bi uspelo, ja. Ne bi uspelo da ne, pritom permanentno ne rade na terenu. Nemoj da misliš da se može samo slikama sa televizije. Ne živimo mi u televiziji. Ali šta rade na... Ja se izvinjam. Rade na terenu. U selu da ja imam vikendicu, kad su bili prošli izbori. Iznajme tri mjeseca oče izbora, neki lokal preko puta kafića u kome sedim. Šta tu rade? Baš preko puta. Pojma nemam. Dođem ujutru u 8:30 na kafu, tu već nešto farbaju, malaju, vrzmaju se. Dođem popodne u 4:30 na kafu opet, ej, tu su... Odem noću u jedan iz kafića, gori svetlo, rade. A šta rade? Nisam ulazio, preko puta mi je bilo. Pa znam, kako nikad ne uđeš u ono što je bitno? Rade, idu, obilaze. Prete. Prete. Ucenjuju i tako dalje. Evo, preti Teodorović, pa šta da radi? Najorganizovanije stranke, kako vi to zamišljate, su bile fašističke falange. To je bila organizacija stranaka, potpuno hijerarhijski struktura. I kad pogledate ove skupove SNS-a, vi samo očekujete kad ulazi Vučić da svi skoči i da naprave ovo. Da falange bi mogle biti pobeđene da nije, recimo, i savezničke snage da nisu bile organizovane. Hoću nešto drugo da kažem. Takva vrsta stranaka u modernoj demokratiji ne postoji. To je drugačije vrsta. Ja to govorim da je predmoderno vreme. Ja to neprestano pomenem. Jedina stranka koja stvarno ima široku organizaciju po Srbiji je Inače demokratska stranka. A ima još nešto, to je potencijal za demokratiju. To je da smenila svoje predsjednike 7 puta. Mi sad to možemo da uzimamo kao manu, evo nemaju lidera, ali ta procedura je ostala. Bez obzira što su bili neki ljudi koji su bili loši, otišli, došli su neki novi. Procedura smene. Ali evo, izbačit ću vam temu demokratske stranke. Pa ne, ali pričamo o smeni. Vrlo jednu bitnu stvar koja se stalno zaboravlja, ne znam da li se uopšte pominje. Čemu služi politička partija kao način organizovanja? Politička partija je država u malom. Ima sve organe koje ima država. Apsolutno. Kopija države. Šta radi politička stranka? Kad dođe na vlast, te organe projektuje na državne, koje ima svaka svoj bandan i organizuje državu u skladu sa svojim programom. Vučić to upravo radi. Ovo je program Nikole Pašića, Narodna država, Zemljoradnička zadruga u kojoj oco deli goveda, opanke, dobru decu nagrađuje, šalje na more, lošu lupa, tvrge. To je to. On ostvari, on realizuje svoj program. Nikoga ne obmanjuje. I onda tako divna stranka izbaci za ministra vojske Vulina. Mislim, treba dalje pričamo. To su druge stvari. Ne govorimo o dometima. Znači, on realizuje program svoje stranke. Demokratska stranka posle ubistva Zorana Đinđića je odustala od programa svoje stranke. Srozala se, evo, na sad na ništa praktično. Dobro. Idemo da čujemo šta kažu gledaoci. Ajde, čujemo. Hajmo da vidimo da li ima nekog. Izvolite, dobroveče. Dobroveče želim. Izvolite. Ja sam Aleksandar Mihajlović, nekada novinar politike, sportskog žurnala Nina, sad sam skromni, tužni penzioner. Što tužni, jeste dobili 5000? Pa kako da ne, potrošio sam u kafani vrlo brzo. Kad ne umete, još štedite. Šta je najveći utisak? Televizijski pretplata porasla, struje i tako dalje, i tako dalje. A ja bih glasao za broj 3, i vrlo interesantno da toliko lobanja, to je sad ružan izraz, glava se skupi u jednom studiju nekih istomišljenika. To ni sudskim putem ni trikovima ne može se skupiti. Ja to ne mogu da verujem. Međutim, rekao bi sledeće.
sva istraživanja analitika, tako i percipirana vaša emisija, moraju da imaju komentare. Ali je pre neki dan je predsjednik ove zemljice Srbice izjavio da će da je zadovoljan, ili kako on koristi taj njegov opisni pridev, on je ponosan na 47%. Ja tvrdim da će da pobedi sa 97%, a to su medicinski fenomeni. A zašto? Oni biološki posjeduju mozak, a žive bez mozga. Hvala, dovoljno je bilo. Laku noć. Izvolite, dobroveče. Hvala, dobroveče, Jelana Kri telefona. Izvolite. Veliko poštovanje, Olja, i jako mi drago da ste ponovo sa nama. Vi ste jedan tračak nade u našoj sumornoj zemlji. Hvala, hvala, ajmo. Ne znam tačno koji je predlog, ali gde naš predsednik kaže Olivera vas, ja vas čuvam, mislim da je to punjene paprike, tikvice ili tako nešto. Ne, ne, to je kineski Bruce Wayne, da. E, kineski, da, pobrkali su se predmeti, oni predlozi. Da vam kažem samo, eto, prosto dođete neki psihijatrijski kauč da se izjedamo, da kažemo da nikad zaista nije bila ovakva situacija. Ja nemam puno godina, 36 mi je, ali znate, 13 godina od skidanja petokrake, ja sam na ulici. Sad imam decu koju vodim sam na ulicu i ne znam što da im kažem. Ne znam kako da im obećam da će biti bolje, jer zaista ne vidim nikakav izlaz. Ne vidim ko može da dođe, svi imaju putara na glavi, ali definitivno ovo više ovako ne može, jer ovo je degradirajuće, ponižavajuće. Ja možda nisam intelektualka, ali ja sam akademski građanin koji ne radi u struci zato što posla nema, nemam vezu, a završila sam, eto, možda s trećim i mesečnim okolnostima političke nauke i radim u trgovini da bi prehranila svoju porodicu. Hvala vam. Laku noć. Ona to sigurno zna. Samo ponekad. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Mati, ovde iz Beograda. Glasam za predlog broj 3. Prosto zato što mi je zanimljivo ovo baš neplanirano uključenje predsjednika telefonskog. A ako bih smela da dodam što se tiče stavova gospodina Vasare, koliko god mi se čini da su mnogi od njih logični, čini mi se da su malo da nismo u poziciji da na taj način razmišljamo, jer sve što mi gledamo na Pinku, koliko god to možda njemu deluje da nije opasno, ljudima su u isto vreme spaljuju kuće, hapse se i tako da. Da ovde govorimo o nekom opštem stanju društva. Ok, hvala. Laku noć. Laku noć. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, Olja, poštovanje. Pored telefona Danijela Dmitrović iz Beograda. Ja glasim za predlog Čovek nije senka. Uz podršku Bjelogrliću, njegove porodici, kao porodici Đilasa, Karleuše, Trifunovića i mnogih drugih. Imala bih samo jedno pitanje za vas i jedno pitanje za našeg Pasaru. Meni uopšte nije čudno njegovo druženje sa konobarom bebom, ali imam za njega jedno pitanje, pošto pominje Nikolu Pašića, da li zna da smo u to vreme imali kralje, da li misli da je kralj možda sad Aleksandar Vučić. A za vas imam jedno pitanje, da li smo mi uopšte kao društvo svesni da mi idemo ka jednom velikom građanskom sukobu koji stvarno
koji je neizgleda neminovan. I da je to velika, realna opasnost. Ne znam zašto bi ja bila kompetentna za to, ali dobro, da. Ja mislim da smo svi ovde svesni toga. Hvala vam, laku noć. Izvolite. Dobro veče. Izvolite. Ja bih da glasam za predlog broj 8. Halo? Da slušam vas, da. Da, pa ja bih da glasam, kako rekao, za predlog broj 8. Ne zato što je to neki sjajan predlog i možda i boljih predloga, ali prosto ja sam ga videla kao neku metaforu sažetu svega ovoga što doživljavamo. Imamo Pink, imamo voditelje, imamo Lazu Ristovskog koji je ujedno i preletač, što je takođe bila tema ove emisije. Zašto ljudi ne veruju, gube veru, ne znaju za koga da glasaju. Eto, jedan dobar primer možda u ovom predlogu broj 8. Dobro. Hvala. Lako noć. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Đuro je znao sada. Ne znam tačno koji je predlog, a ono kad navodno dobacuju ovi Vučiće i tamo ovi mislete. Kad dobacuju šta? Ovi Vučićevi kad dobacuju, kad se prepucavaju ovi iz te televizije. Da, koji je to predlog broj? Da, to nam je četvorka. Četvorka? E pa sad ja vas pitan lično, da li ste vi gledali kompletan taj izveštaj? Jesam. Kompletan izveštaj toga snimka? Jesam. Jeste. A da li se, dajte pustite ono kad su dobacivali ovih gospoda koja su ispred televizije, šta su govorili na ime Vučića, kakve gadosti su pričali. Zašto niste kompletan snimak pustili? A šta su govorili? Molim? Šta su govorili? Sve najgore, najcrnije. Pa na primjer, šta su? Ne, pa ja da se prostački sad izražavam, gospođo draga. Pa ne, nego pošto ste vi gledali, ja sam isto gledala i evo, ono, časna reč nisam videla. Niste gledali kompletan snimak, vi ste samo prikazali ovo kad su navodno Vučićevi dobacivali ovima. Znate, to ste sam prikazali. Zašto niste kompletan snimak? Evo, ja vam kažem da ja nisam vidio to što vi govorite. Nemate vi meni sada pričate, ja sam to gledao kompletan snimak i dalje. Drugo, dajte da pozdravim gospodina Basaru. Ja vas molim da dovodite u televiziju vama normalne i korektne ljude. Znači, Basar je večeras ovde jedini normalan i korektan. Korektan čovjek, on je bio i vjerojatno je sada simpatizira DS-a, ali čovjek realno i korektno priča. A ovaj gospodin Biro, zašto se ne izjasni javno da je protiv ove naše države, protiv Vučića svega naše? Znači, vi gledate Pink, pa ga Boga mi gledate. Ne, gledam Pink, ja gledam vas. Nastavljamo da vidimo, da li smo da smo stigli do kraja, šta je ostavio najjači utisak na vas? Nadežda? Predlog Bjelogrlić iz jednog razloga što je govorio to ne dirajte familiju, što je zanimljivo da ova vlast stalno govori napadajmo i familiju, a zapravo ona uvek pronađe čoveku neku slabu tačku koja se zove porodica. Drugo, zbog replike iz svoje uloge koju je rekao da, zajebali ste se, Srbija je ipak malo moja. Mislim da je jako važna i da je jako važno da se čuje i da je možda usvojimo. Jer stvarno oni se ponašaju kao da su dobili Srbiju od tazbine ili ne znam da je dedovina, pa mislim da je
barem podjednako i svakog od nas. Ali evo moram da te pitam, imali smo mali međurazgovor kad sam najavljivala predloge i zašto nije isto, zašto ne mogu da budu u istom paketu Lazar Istovski i Dragan Bilogarić? Pa zato što ti možeš da kritikuješ čoveka koji je nešto radio. Isto možeš da kritikuješ i kad si vlast Bilogarića, ali ne možeš da mu izvlačiš nešto što je bilo pre godinu i po dana, što je njegov sin uradio i što, naravno, izvitoperiš. To hoću da kažem, izvitoperiš. Znači, jedno je, ako si javna ličnost, naravno da si pristao da te kritikuju. Ali tvoje dete nije, tvoja majka nije, tvoji, mislim, kumovi, prijatelji ili kako god. To je bitna razlika. I ja sam samo, što smo ranije pričali, ako se nastavi ovo da svi koji gostuju ovde u Utisku dobiju neku aferu sutradan, ja bih apelovala da se meni napakuje neka seksi afera mom izgledu i mojim godinama bi to toliko značilo, ako može. Eto, ako me se sete, sete, ali ako ne može, dobro. Eto. Ne sumnjam da su te drugovi čuli. Hvala, unapred zahvalno. Šta je tvoj najveći utisak? Moj utisak je, ja sam malo pre pitao, broj 6, testosteron. Konkurencija je jaka, ali ovo je manje više sve varijacija na temu, ali izračunati koliko je Jutko potrošio testosterona u proteklih, koliko beše, 10-15 godina, to je zaista za utisak. Na mene je ostalo najveći. A sad ako hoćemo da pogledamo ozbiljnije tu celu stvar, šta to znači? Kako je to ideja? Kako je to podrška? Ajmo sad čanjemo i Šešelja. Ne znam šta je time htio da se kaže, valjda je on doktor pravnih nauka, pa on je došao da bude kao pravni savjetnik na suđenju. Što smo čuli jedno čisto pravno svedočenje. Pa valjda je došao da, ja sam to tako shvatio, ne odubljujem se mnogo u ja u Šešeljeva putešestija, ali sam shvatio da je on kao pravni savjetnik došao... Da, to je bilo početno ideja. Dobro, više me je zanimalo to, taj cirkus koji ne prestaje. Veštak za testosteron, da. Nekako mogu da zamislim, kao ovi što grokoću od smeha, mogu da zamislim i kako neki drugi grokoću kad dođu na tu ideju i kažu da pošaljimo sad tebe kao pravnog savjetnika. Ha, ha, ha. Baš je dobro. Ali nekako mi se čini da ne bi bilo loše da otvorim oči i za tu vrstu kako do nečega dođe. Šta je vaš najveći utisak? Pa, zaista je teško se odlučiti, ali ja bih se odlučio za trojku. Sam zato što mislim da je možda promaklo jedan zanimljiv detalj. Kada su pitali Vučića hoćete li ići večeras na RTS, on će reći idem na svoj radni zadatak. Biću na svom radnom mestu. Dakle, to je onako lepo iskreno čovjek rekao gde mu je radno mesto. Pa, čisto zbog toga. Inače, sve ostalo je jednako jezivo, tako da je teško se baš odlučiti. A znate što sam htjela, evo samo, evo vidim da imamo još minut. Vi ste govorili, u ovom posljednom delu ste govorili o nekim sličnostima sa fašističkim strankama i sa fašizmom. Mi s jedne strane se protestujemo i bunimo se protiv te zloupotrebe i evo u ovom predlogu broj 3 u ovoj specijalnoj emisiji mi slušamo to, evo ga fašista, vidi fašistu, ne vidimo ništa što ni liči na fašistu, niti vidimo nešto tako. Ali kakav je, jel bi mogli svi zajedno da smanjimo doživljaj sa tom rečju ili je neko u pravu? Ili recimo, ako predsjednik govori da su to fašisti, da li ima neki primjer da neki predsjednik svih građana svoje sunarodnike naziva fašistima? Ali šta je osnovna karakteristika fašizma u vladajućoj stranci? To što su svi neistomišljenici, kritičari, automatski neprijatelji države, neprijatelji naroda, izdajnici i sve najgore što se može o njima govoriti. To je manir, to je mentalni sklop fašističkog načina razmišljanja i taj mentalni sklop pravi taj razdor koji zaista, kao što je rekao jedan, gospođa se javila, nas vodi u jedan sukob užasan koji će na kraju da razreši te stvari. I taj sukob je zaista nešto što bi trebalo izbjeći na sve moguće načine, ali ne znam se, ja ne vidim kako. Kad nema pomaka iz jednostavnog razloga što je
ova grupa na vlasti trenutno tako snažna interesna zajednica koja istovremeno vidi da ako padne s vlasti nema više nikakvog interesa i neće moći da zadovoljava te svoje potrebe koje su poprilično neutažive. I onda će da se grčevito zadrži po svaku cenu, pa i po cenu toga, ne samo da proglašava neke neprijatelje, nego da ih stavlja u logore kao što su to radile sve. Ali oni sve to isto govore. Mi smo slušali prošle nedelje da Vesić govori ako dođu na vlast Đilas i Jeremić, Srbija će biti koncentracioni logor. I sad je narod dosta zbunjen. Svi prete tim koncentracionim logorom jedni i drugi. Da vrtiš glavu. Pa vrtim glavu, bojim se da ne upadnemo u tu zamku da je isto. Nije isto. Ali ja ću da čujem zašto nije isto. Ne treba druga strana, znači ako je jedna strana vlast, mi na drugoj strani ne treba da uzimamo pudrijere. Na nas idu tenkovi. Približava se uragan. Ne sediš i ne recituješ kad vidiš da ide uragan, nego stavljaš na prozore one šalone, radiš nešto. Znači nije isto. Ono u čemu je ova vlast uspela, uspela je da u svima nama probudi najgore. I u onima koji su za vlast i u onima koji nisu za vlast. Uspela je tim intenzitetom i tim nekim strašnim cinizmom i sarkazmom i tim nipodaštavanjem uspela je da probudi... Ma nisu oni, kakav cinizam, kakav sarkazam, ne znaju šta znači, niti mogu da se vidim do tog nivoa. Pa ne pričam sa njima, baš mi briga i dobro je da ne znaju... To je prostakluk. Recimo, eto, i prostaklukom. Znači, uspeli su da ušima... Šta ti sad misliš da ovaj tvoj gledalac Lego? Ovi što te pohvalio, ti misliš da je lego i da mašiš, jel mu to hvala za onolike komplimente koje si zavio? Ne znam kako je do sad bio buljen. Fini, ono je fini čovjek i racionalno. Hvala vam najljepše. Vidi šta sad. Znači, utisak protekle nedelje, da, čovjek nije senka. Predlog broj 7 i Dragan Bilogarić sa svim potekstima koje u tome nađete. Hvala vam mnogo, vidimo se u 7 dana. Šokantno otkriće, Bijelin sin zgazio čoveka. Sramota, nehuman potez, Bijelin sin slomio nogu motoristi, pa ga ostavio na putu. 14 meseci posle pomenutog događaja, i to baš u nedelji u kojoj sam ja na tribini lista Danas izneo neke svoje stavove u društvu u kome živim. Dan posle gostovanja u emisiji kod Ivana Ivanovića i u noći promocije nove sezone moje serije Senke nad Balkanom, pojavljuju se dva tendenciozna teksta sa lažima na naslovnoj strani i u naslovu teksta. Ne dirajte porodicu, ne dirajte decu, ne samo meni, ne dirajte nikom, nijednoj javnoj ličnosti. Nijednom političaru, nijednom državnom funkcioneru, masa koje političke strane da deluje. Ja sam uvek bio slobodan čovek, uvek sam govorio javno šta mislim, to ću da radim i dalje. Nećete me ućutkati kogod da ste. I na kraju hoću da završim u stilu jednog mog filmskog junaka. Vi koji ovo radite, ako mislite da je Srbija samo vaša, zajebali ste se. Malo je i moja. Hvala vam.